I prolazeći vide čoveka slepa od rođenja. I zapitaše ga učenici njegovi govoreći: Ravi, ko sagreši, ili ovaj ili roditelji njegovi, te se rodi slep? Isus odgovori: Ni on sagreši ni roditelji njegovi, nego da se jave dela Božija na njemu. Meni valja raditi dela onoga koji me posla dok je dan. Doći će noć kad niko ne može raditi. Dok sam na svetu, videlo sam svetu. Rekavši ovo, pljunu na zemlju i načini kao od pljuvačke i pomaza kalom oči slepome. I reče mu: Idi i umij se u banji Siloamskoj, koje znači poslan. Otide dakle i umi se i dođe gledajući. A susedi koji ga behu videli pre da beše slep govorahu: Nije li ovo onaj što seđaše i prošaše? Jedni govorahu: On je, a drugi: Nalik je na njeg. A on govoraše: Ja sam. Tada mu govorahu: Kako ti se otvoriše oči? On odgovori i reče: Čovek koji se zove Isus načini kao i pomaza oči moje i reče mi: Idi u banju Siloamsku i umij se. A kad otidoh i umih se, progledah. Tada mu rekoše: Gde je on? Reče: Ne znam. Tada ga povedoše k farisejima onoga što beše nekad slep, a beše subota kad načini Isus kao i otvori mu oči. Tada ga opet pitahu i fariseji kako progleda, a on im reče: Kao metnu mi na oči i umih se i vidim. Tada govorahu neki od fariseja: Nije ovaj čovjek od Boga, jer ne svetkuje subote. Drugi govorahu: Kako može čovjek grešan takva čudesa činiti? I posta rasprava među njima. Rekoše dakle opet slepcu: Šta veliš ti za njega što ti otvori oči tvoje? A on reče: Prorok je. Tada Jevreji ne verovaše za njega da beše slep i progleda, dok ne dozvaše roditelje onoga što je progledao. I zapitaše ih govoreći: Je li ovo vaš sin za koga vi govorite da se rodi slep? Kako dakle sad vidi? A roditelji njegovi odgovoriše im rekoše: Znamo da je ovo sin naš i da se rodi slep. A kako sad vidi ne znamo, ili ko mu otvori oči mi ne znamo. On je veliki, pitajte njega, neka sam kaže za sebe. Ovo rekoše roditelji njegovi, jer se bojahu Jevreja,
jer se Jevreji behu dogovorili da bude odlučen od zbornice koga prizna za Hrista. Zato rekoše roditelji njegovi, on je veliki, pitajte njega. Tada po drugi put dozvaše čoveka koji je bio slep i rekoše mu, podaj Bogu slavu, mi znamo da je čovek ovaj grešan. A on odgovori i reče, je li grešan ne znam, samo znam da bijah slep pa sad vidim. Tada mu opet rekoše, šta ti učini? Kako otvori oči tvoje? Odgovori im, ja vam već kazah i ne slušaste. Šta ćete opet slušati? Već ako i vi hoćete učenici njegovi da budete. A oni ga ukoriše i rekoše mu, ti si učenik njegov, a mi smo učenici Mojsijevi. Mi znamo da s Mojsijem govori Bog, a ovoga ne znamo otkuda je. Čovjek odgovori i reče im, to i jeste za čudo, što vi ne znate otkuda je, a on otvori oči moje. A znamo da Bog ne sluša grešnika, nego ako ko poštuje Boga i volju njegovu tvori, onoga sluša. Otkako je sveta nije čuveno da ko otvori oči rođenom slepcu. Kad on ne bi bio od Boga, ne bi mogao ništa činiti. Odgovoriše i rekoše mu, ti si se rodio sav u gresima, pa zar ti nas da učiš? I istireše ga napolje. Čuo Isus da ga isteraše napolje i našavši ga reče mu, veruješ li ti Sina Božijega? On odgovori i reče, a ko je, Gospode, da ga verujem? A Isus mu reče, i video si ga i koji govori s tobom on je. A on reče, verujem, Gospode, i pokloni mu se. I reče Isus, ja dođoh na sud na ovaj svet, da vide koji ne vide i koji vide da postanu slepi. I čuše ovo neki od fariseja koji behu s njim i rekoše mu, da li smo i mi slepi? Reče im Isus, kad biste bili slepi, ne biste imali greha, a sad govorite da vidite, tako vaš greh ostaje.